Dragi naši, dobro nam došli. Ne čujemo odgovor sa one strane, pa ćemo mi reći i bolje vas našli. Drago nam je da ćemo ovu prazničnu atmosferu u vašim domovima ulepšati ovom specijalnom emisijom Na klopi kod poznatih, novogodišnje izdanje. Za tu priliku bit će i pesme, i smeha, i priče, i klope, i svega redom. I bit će mnogih iznenađenja. Zato udobno se smestite i računajte na nas, pa narednih 40-ak minuta i više. Prvo od iznenađenja je to da se nalazimo u jednom predivnom ambijentu. Oni najverniji možda će i znati gde smo trenutno, a toliko smo bili dobri, ne samo prošle godine i prethodnog serijala, nego i na samom početku, da smo zaslužili da ovu novogodišnju emisiju proslavimo, zapevamo i klopu spremimo sa Deda Mraza. Jesmo toliko bili dobri, Deda Mraza, da smo zaslužili da ovu specijalnu emisiju provedemo zajedno uz vas. Jeste, ja sam gledao tu vašu emisiju i mogu vam reći to je dobra emisija. I baš kad sam iz Bukurešta teo da idem za Štoholm, ja prolazim kroz vaš grad i naletim na crkvu. Jedan toranj i na drugi toranja lupim i padnem dole. Međutim, kad sam shvatio da vi ovde ne slavite Božić kada i ostali, i onda sam shvatio i ovde mogu da ostanem na nekom odmoru, jel tako? Prvo sam ja teo da odem južnije tamo, bio sam u Leskovcu, ali tamo kako me vide, svi vade pušku i svi se deru, ubili smo Deda Mraza, neće biti poklona. Ovde je fenomenalno i ovde je dobra muzika, imaju tamburaše i nikako da naučim onu moju laponsku, ali... Hoće biti Deda Mraza i tamburaša onda? Biće tamburaša, ali sam im zabranio da sviraju kada padne prvi sneg. Što? Pa ja kada vozim moje sanke, ovi irvasi, jel da i sanke su na raketni pogon, ne mislite valjda da irvasi mogu tako brzo da to sve završe. I kada pada sneg, onda meni on upada u oči, ali mi ne daju ovi patuljci da nosim za sneg te naočare, ima to sada da se kupi, jel kaže nisu te tako napravili, moraš da znaš kako izgleda Deda Mraz. I onda ja najviše volim kad je neka pomrčina i kada je pesma. Thank you.
Krenuli, ovu prazničnu atmosferu valja zagrejati, kažu, dobrom muzikom, ali ovde kod Deda Mraza greje i kamin. Drago mi je da ste pratili naš serijal. Je li prva i druga sezona? Prvo i drugo sezono i sviđa mi se kako vi to radite i zbog toga sam rešio da vam danas pravim specijalitet, naš laponski, a to je biftek od Irvasa. Ja, biftek, neko još spremao biftek u našoj emisiji, ja mislim. A kad je to bilo? Ho, ho, ho. Bravo! Drago mi je, dobroveče. Dobroveče! Hvala što ste ponovo došli. Pa tamo gde smo i počeli zapravo emisiju na klopi kod poznatih, Slobodan Bole, moramo da kažemo. Ačić, hvala najlepše što ćemo ovu najluđu, najlepšu noć dočekati ovde, uz dobru atmosferu, rekli smo i već počeli sa tamburašima i dobru klopu, je li tako? Uvek kod mene. Da se setimo onog bifteka, možda će i ovi iz režije da nam klik, klik, ubace onaj recept. Biftek? File Wellington. Aha. A danas ćemo napravimo isto biftek, ali na drugi način. Isto će biti kore, ali će biti kore za pitu i to će biti pita od bifteka sa semenkima bundeve i sa senfom. Mhm, opet senf, dobro. Mora to je proveren recept. Da li je to prigodno jelo možda za, naravno da jeste za novogodišnje veče, ali da li to mogu onako, trudimo se da imamo neke lagane recepte što naše savremene domaćice mogu da pripreme, oni sa lisnatim testom je odlično prošao. Vrlo je lak recept i mogu vam reći, ja sam ga jeo u nekoliko restorana, i kada u restoranu jedete tako nešto, onda vi mislite da je to mnogo teško, pa vam daje jedno malo parče, malo od gore preliju. Mm-hmm. I preliv ćemo danas da pravimo. Mm-hmm. I onda vam to jako fino naplate, a ja ću da vam pokažem kako to možete da napravite za veći broj ljudi, jer daćemo naravno i muzičarima, pošto neće da primaju laponske dinare, daćemo i muzičarima da jedu sa nama. Da li oni imaju dušu, jel tako? Jel tako? Naravno. Oni će nam svirati večeras, veseliti nas, naravno tako i treba da bude u novogodišnjoj noći. Pa dok mi ne pređemo polako do kuhinje i da pređemo na posao, malo čas smo rekli da si zastao negde tamo u Leskovcu.
Jeste. Kako je ovde u Pančevu? Nekako kraj godine je pravimo rezime otprilike svi. Lično, kako je bila 2013? Pa bila je dobra. Bila je dobra, da li to ide ovaj, sa godinama, pa se čovjek više ne žali. Ali bila je dobra, nemam ja neke, nije bila nešto fenomenalna, nije bila nešto loša. Bila je dobra, dešavale su se neke stvari. Onoga čega se ja držim je da ako čovjek hoće pravi promjenu u životu, ako želi da ide napred krupnim koracima, malo manje krupnim koracima, pa čak i prvi korak ako je sitan, ipak je prvi korak, ne treba da čeka taj neki praznik pa da kaže od 1. januara to ću da uradim. Ne, ako želite nešto da uradite, uradite odmah sada. Pa možda ustanu i ne gledaju našu emisiju. Nemoguće, ostaće sa nama. Ostaće sigurno. Šta to da inicira naše ljude da krenu napred? Nekako smo mnogo postali kritični, gledamo mnogo u tuđa dvorišta, gledamo u tuđ tanjir. Kako to da ne budemo više takvi? Pa ne znam, to je stvarno, ja mislim, specifikum ovog naroda i etosa, ali mislim da trenutno šta se dešava približavanje Evropskoj uniji, da će nas malo izvući iz te učmalosti. Znate, kad god gledate šta se nekada dešavalo u posljednjih 200 godina, koliko i postoji 201 godina, koliko postoji srpska država, sve ono što vam je lepo, sve ono što vam budi te neke emocije, u stvari vidite to nešto malo, učmalo, zatvoreno. Treba ići ka Evropi. Recimo danas, u sadašnjoj Srbiji, kada bi neko rekao da slavimo Božić ko što slavi uglavnom ceo svet osim nas i Rusa i par ovako izolovnih ostrava, to bi bilo ravno samoubistvu kad bi neko rekao. A recimo Sabor Srpske pravoslavne crkve takvu odluku donio 30. godina. Tako da mislim da taj ulazak u svet da će ići, ja i kao naučnik sada to čitam sve više i više, i neki budući korak u svetu nije da Ujedinjene nacije mogu, da će oni biti neka nadvlada. Ne ide ka tome, ali će se ići ka tome da vi možete lakše da birate da ćete da živite, bit će veća prohodnost, zato što sistem koji je trenutno napravljen je sistem koji je krizni već godinama. Svet će stalno biti u recesiji ako ne shvati da treba da iskoristi ono što je najvrednije, a to je ovo bogatstvo ljudi i bogatstvo znanja koje sada postoji. Da bi to uradili, ne sme biti država. Ako i to sačekamo da dođe to vreme, a mi se u Srbiji ne promenimo, bit će ono što stalno pričaju da su napisali Tarabići, da ćemo stati svi pod jednu šljivu, jer ako ostanemo ovde gde se ništa ne menja, gde se ne ceni znanje, gde se ne ceni ništa što je pozitivno, onda to neće biti... Ali imamo otpor promenama. Imamo veliko otpor promenama. Imamo veliko otpor promenama, ali će to morati da se... Da krenemo mi sa pripremom te hrane, da ne zakasnimo. Baš tako. Ili da se možda... Baš tako. Ne opijemo. A što da ne, nova godina je. Živeli. Živeli. A uz pesmu? Uz pesmu, naravno. Pred tvojom sam tebe kušao, sa tvojom sam živio. Da ti kažem tebe vrtice, ovdje ti stavno sumio. Da ti kažem tebe vrtice, Seoska sam vola ja, Seoska najveća, Seoska sam vola ja.
U prijatnom ambijentu odvojite vreme za vas i vašu porodicu. Restoran Family Garden čeka na vas. Unikatna dekoracija, prostrani restoran, luks apartmani, specijaliteti koji odišu svežinom i pravom kombinacijom kulinarskih veština, začina i mirisa, probudit će i pružit će ugođaj vašim čulima. Restoran Family Garden. Vajfer distribucija, Prvomajska 43A, Pančevo. Thank you.
Ba moramo novogodišnje veče, treba da bude takva atmosfera, pa ćemo posle pevamo manje vina. Jel muzičari znaju manje vina, manje vina? Znaju oni pesmu u rakijama i sad će to da nastavimo. Da, da. Dok mi pripremamo klopu našu. S tim što bi ja skinuo ovo. Pa da, i nije da prilika u kuhinji. I da se obučem u ja uniformu. U uniformu za kuhinju. Aha. A uniforma za kuhinju? Je ono što imamo od vas od prošlog puta. Bravo. Divno. Jel treba da pomaže nešto da se opustim? Opustiti. Bravo. Živjeli. Živjeli. Dakle, kakva je procedura? Uzmemo biftek i isečemo ga na kockice. Dobro. I nećemo da ga pržimo. Istina, ja do sad kad sam pravio, uvijek sam ga pržio, ali sad ćemo da probamo da ga ne pržimo, da bude onako još krvaviji, još lepši. Začinimo ga. Kako ga začinimo? Sa senfom, solju i biberom. Možda ćemo staviti još nešto, vidjet ćemo. A one semenke? E, semenke, znači tajni sastavak su semenke od bunde. I isto ćemo napraviti preliv. I pošto će to možda da jedu neki koji vole ljuto, koji ne vole ljuto, biftek neće da bude ljut. Ali preliv. Ali preliv hoće. A šta radimo sa biftekom? Stavljamo u kore za pitu. Top. Možemo pravimo klasičnu pitu, a možemo, što mislim da ćemo da uradimo, da od jedne pite napravimo novčanik, od jedne kore. Novčanik. Kao novčanik pravimo i onda svaka, svaka kora bude jedna porcija. Tako da jedan novčanik. Za muziku. Da bude ponovčanik za svaku. Jeste. Preliv. Za preliv nam treba pavlaka, naravno, isto senf i isto semenke bundeve. Njih ćemo malo da isteckamo, pa ćemo malo da onda ih stavimo. I mislim da će biti savršeno. I to naravno ide u redu. A ja vam predlažem da ostanete uz nas, slušate muzikicu i pomno pratite majstora za biftek u testu. Idemo. Majstor, izvolite. Daj mi čašu rakije, opite, hoću da se napije. Hop, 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 hop
prošlo je 40 minuta, ovo smo skuvali ranije. Dobilo je fino konzistentnu masu. To je za preliv. A fora je u prelivu? Preliv je ljući, ko voli ljuće, napijemo ljući preliv. A posle 40 minuta... Uh, što ovo lepo izgleda. Ovako pomoćniku, vidi. A to bez naše pomoći ne bi bilo tako. Sam lipo. Može. Koliko ono kapa. I onda ono krudi. Da. Dakle, kao, imamo novčanike za novu godinu. Kao novčanici. Pustit ćemo malo da se... Olad, jedno 5 minuta da se ti mirisi... A možemo da napravimo kratku retrospektivu za one koji nas pomno prate? Naravno. Prvo uzmemo jedan divan komad mesa. Jedan divan komad mesa, napravimo od njega kockice, svučemo ga, videli ste kako sam to radio, svučemo ga da nema onih žila, stavimo senf, u ovaj deo smo stavili senf koji nije ljut, stavili smo so i biber i stavili smo malo semenke kundeve. I to smo napravili novčanike, zapekli, a ovde smo stavili semenke bundeve koje smo u avanu malo izlupali, pavlaku za kuvanje, isto malo soli i senf, ovde smo stavili ljuti senf. Ko voli ljuto. Ko kako vole. Ko kako vole. Dok se malo ne istišti ovo testo, možemo još malo muzikice? Apsolutno. Muzika. Ne može se uhvatiti sega od života što vodu nasveće. Jer je život i sve kolo dana, nekad jutro, a nekada večer. Jer je život i sve kolo dana, nekad jutro, a nekada večer. Ko te ima, taj te nema, ko te nema, taj te sanja. Ko te sanja, taj te ljubi, a ti o tom pojma nema. Ko te ima, taj te nema, ko te nema, taj te sanja. Ko te sanja, taj te ljubi, a ti o tom pojma nema. Neki žive blizu, al daleko, kao kamen ne mogu se maći. I kad se za ruke drže stalno, u mraku se ne mogu pronaći. I kad se za ruke drže stalno, u mraku se ne mogu pronaći. Ko te nema, taj te sanja, ko te sanja, taj te ljubi, a ti o tom pojma nema. Linije života, dve sudbine kao jedna traju. Ili se njerno, ili se nedodirno, ali jedna za drugu dobro znaju. Ili se dirno, ili se nedodirno, ali jedna za drugu dobro znaju. Ko te ima, taj te nema, ko te nema, taj te sanja. Ko te sanja, taj te ljubi, a ti o tom pojma nema.
krenut ćemo sa jelom, valja se i jesti nešto u ovoj. Kako da ne da nauvati piće? Da, a vino, priča smo baš o njemu dok tamburaši sviraju, odlično, divno, rosé. Rosé, kralje, za mene, uvijek. Smijem da probam? Kako da ne, izvolite, vi ćete prvi. I sos za koji sam se uverila da nije. Smem da ostanem bez teksta. Ili da nastavim sa klopom, ovo je odlično. A i ovaj, nije neki komplikovan recept, spremi se to. Meso? Uopšte nije. Stvarno je meni najbolje sad uspeo. Ovo sam par puta jeo u beogradskim restoranima. I to bi vam naplatili, vidimo, 3-4 hiljade. Kao specijalitet. Međutim, kada osjetite da je tajna sosa semenka bundeva i unutra kad stavite malo semenka bundeva, nema tu šta drugo da se radi. I ova kombinacija senfova je fenomenalna. Ovo je ljuti. One koje smo stavili unutra, gde kad smo začinili meso nije bio ljut. Ali i ovo nije ljuto. Zapravo, ovaj šmek koje daju ove semenke, bundeve, je fantastičan. Ono što ideš. Mene, bukvalno počelo nervira u srpskoj kuhinji, da se sve bazira na vegeti. Aha, čin čin. Čin čin. A treba eksperimentisati s ukusima i treba tražiti slične ukuse. I ja mogu svim našim gledalcima, prošlecima, kažem, ne plašite se, probajte, eksperimentišite. Nekad ide lepo slano sa slatkim, nekad ide kiselo sa slatkim. Eksperimentišete i bit će to jako lepo. Da, ne moramo da se držimo strogo onoga, da sarmu zavijamo na stari, onaj izvorni običaj. Ja sećam prvi put kad sam probao kombinaciju ukusa, to je bila japanska kuhinja, davnih 91. sećam se, i 90. čak bila godina. Bio je kreker i na krekeru je bio ananas. Ja sam bio iznenađen kako se, recimo, to slaže ananas, one iz konzerve i običan kreker. A onda je bila, on se sviđa, pa su onda stavili jedan mali suši od gore, a to je tek bilo. I tako da eksperimentišemo zapravo sa aromama, ukusima i svim ostalim. Ali to recept je za život. Da eksperimentišem, ali tako? Jeste, treba sve probati, ne treba odustajati, ne trebate napraviti život dosadan, život u stvari lep. Ako znamo da ga živimo. Život se dešava oko nas, treba da znamo da ga živimo. A znamo da ga živimo kada ga živimo. A život je probati sve. Jel možemo samo za kraj, evo privodimo kraju i ovo praznično izdanje emisije Na klopi kod poznatih i ja ću biti dužna, završavam ovaj serijal. No, da ipak optimistično nekako uđemo u novu 2014. godinu, na samom početku nekako zajedno smo konstatovali da smo bili jako dobri, produkcija Red Line, stižu nam potvrde od naših gledalaca, pišu nam, gledaju emisije Zaustavljene ulici, traže recepte. Šta da nam se ispuni u 2014. kad smo toliko dobri bili, Deda Mraze? Nek nam se ispuni sve što želimo da uradimo, da poboljšamo. Ne samo naš život, nego i život svih onih oko nas. Ne treba biti sebičan i razmišljati samo o sebi. Treba razmišljati da svima oko vas bude lepo. I ako svi oko vas budu lepi, srećni, nasmijeni, i vi ćete biti takvi. Eto. Onda smo mi na dobrom putu, jer mi u stvari ovo radimo samo zbog vas. A vidimo da ste, iako ne vidimo lica, osjećamo da ste i srećni, i vedri, i nasmijani. I tako ćemo i završiti. Neću biti tužna. Neću biti tužna. Da nazdravimo. Srećna nova. Srećna vam nova godina. Znam da ćemo se vidjeti u novoj 2014. I kao što vrlo često kažemo, srećni, zdravi, živi i debeli nam bili. Živeli. Živeli. Da se bacimo na klop. Ajmo.